Ja sam obuku opisala zato što volim da se brinemo o tim nekim, o kozmetici, volim to da masiram ljude i tako to. Jednostavno, volim da se brinem o svojoj koži. Šta si sve naučila ovde? Pa naučila sam kako mogu da upustim druge ljude, kako naučila sam neke pokrete koje nisam znala pre. Mišiće što smo učili, to sam već naučila u školi, ali eto, nije na odmet opet da se obnovi i ova obuka. Možda se ja time bavim kao, da mi bude to kao neki hobi pored moje struke, što će biti sutra dan.